Doktore! Imamo goste. Dva neizlečiva slučaja. Moj cenjeni otac i njegov još cenjeniji kum. Reče. Ti ja nisam došao da me predstavljaš, nego da mi daš 50.000. I odmah kum ja. Idemo. Od ovo 10 i one pare što sam ti dao pre neki dan. Već smo slavili kumov rođendan. Koliko? 3 dana ste slavili? Kume, objasni mu zašto smo 3 dana. Ja sam jako teško došao na sve. Jeste. I daj mi te pare. I nemaš da mi mnogo zanoretiš. I kad ćeš da vratiš? Pa kao kad ću da vratim? Pa ti znaš da ja držim reč i vraću ti pravo. Da se nisi zaposlio? Pa to ne može da se čuvaj, nego mislim kada mi daš ono za izdržavanje što ti vratim, pošto ja ne držim od reči. Izvoli. Pa ne. Da, jer mi pozajmili. Ne treba da vratim. Nemojte, doktore. Ne znate vi njega. Znam ga, znam ga. Vi ste alkoholičan. Ja alkoholičan? On, ma nemoj. I vi ste. Vidite, nije problem to što vi propadate, već što dozvoljavate sebi da brukate sina. Čekajte, tražili ste novac. On vam nije dao. Potom ste uzeli od mene, a prvi put ste me vidjeli. Sutra ćete nekome zavući ruku u džep. Ja da zavućem ruku u džep. Ili provaliti u neku prodavnicu zbog flaše pića, sve jedno. Upravo je. Šta pričaš ti, šta trgunješ ti, ti normalan čovjek. Pa ti mene praviš lopovom, budalo je... Tišina! Pa sem ti su u pare, znaš? Sram te bilo. Pa ko je vre ovaj? To je doktor za prinudno lečenje alkoholičara. Ajdemo, kume, da ne smetam. Ajde, u redu je, idemo. Sram te bilo! U redu je, ajdemo. Starijem čovjeku! Ajde. Kažeš alkoholičari, lopove? Stidi se! Pa i ti si našo društvo, znaš tamo.